Pozdrav svima ljudi, dobro došli u novu epizodu. U livestream! Da! Prvi. Prvi. Ba se pita svi što lajkova, držite zvonce i popratite se na kanal. Dobro. Nećemo ja se zvonce. Ajde. Da, žmuri. Da, žmuri. A žmuri. Žmuri. Ljudi. Ne pitajte šta da radimo na drugom livestreamu. Da, žmuri. Neću žmuri. Odmah žmuri. Neću žmuri. A da ću. Kako to snimaš, gleda ovako. Neću žmuri. Žmuri? Neću. Ko će onda? Niko, dođi. S čega ćemo onda igrat? Nek napišu ljudi. A mi ne znamo. Što si se tako napravili? Joj. Ljudi. Majte. Kupite majice nove. Ljudi, šta da radimo? Napravit ćemo još nove majice, takve. Takve majice. Vidit ćemo se zezat. Kak? Pa nemojmo se zezat, kodim. A onda smo se rekli njima da ćemo se zezati. Dođi. Smo se dogovorili, je tako ljudi, da ćemo se zezat. Zabavljat. Zabavljat i zezat. Beži tamo. Baba je sjela na špici. Baba u... Jedna baba je šetala u autobus. To nije pjesma, nego... Ne, ovako. Znači, imam priču za Zuzanicu. Jedna baba je šetala u autobus. I onda jedno dijete je došlo brzo i je stavilo špicu na sjedalo. Dosta, nemoj. I onda je sjela baba na špicu. Tako je smisla. Ljudi. Baba sjela na špicu. Pišite sada da su dvije epizode. Ne govori ko konj. Braco Garić. Čekaj. Braco Garić je ostavio Dragana. Evo kakav je to livestream, ti ne znaš šta radiš. A dobro pa. Ajmo više. Zezamo se. Ljudi. Pa što se ne zezamo konju? Već u zezanje. Ja imam ideju. A šta? Čekaj, neko piše, a šta? Da li trviš? A šta? A dosta. Možemo igrat Fifu, probat. Znam da ne radi joystick, a ja znam... Kako Fifa? Pa kako ćemo GTA 5? GTA 5 ne znam gdje je išao. Čemo GTA 4? Ajde, staviti GTA 4. Znači... Ako uspije radi joystick, ako ne radi ništa... Radi jako malo. Drugi isto jako mama. Au, hvala! Što ti stavi GTA 4? A radi jako malo. Što? Joystick radi jako malo. Što? Ljudi, nemojte. Nemojte nas. Neko je pisao da pričamo pre spola. Ko? Nemojte stvarno pisati da pričamo pre spolo i nešto, da radimo pre spolo, ali neki youtuber rade spolo. Evo, ja ti mogu pričati brzo, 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 ne bi te nas razumeli. Meni kupio GTA 4. Vidite sa kim ja moram streamat. Možemo igrati ovdje? Ne. Neka sa skateboardima? Ne. Majmo. Što stavi neku igru da igramo dvoje? Ko? Stavi onu igru da igramo dvoje gdje se pucamo. Call of Duty. Ja znam. Ne, ajmo igrat skrivače Call of Duty. A molim. Samo gdje? Gdje na Call of Duty? Sekundu, molim vas. Call of Duty, nemamo pojma. Nije to. Pa imamo je dva. To ne možeš se igrati kao prvo u dva? A? To se ne može kao prvo. Ne može. Ne. Gdje mi je kao vidjeti? Što traži?
Mogu sam da nesti džuveskit. A tvoj brat ti nije dao. To sam tako rijeka. Zašto tvoj brat ti nije dao? I to je bila sredorka i ste imao. Hmm? To je boks. Ljudi. Boks nećemo. Kam, peći ti malo sa ljudima. Ti probaj mi lakše. Ljudi. Ljudi. Kupite najbolje.